Šalom i dobrodošli na Via Rafta Izrael, jevrijska fraza koja znači voli Izrael. Nadamo se da ćete ostati sa nama narednih 30 minuta dok naš učitelj, dr. Барух deli svoje ekspozicijno naučavanje iz Biblije. Dr. Барух je glavni profesor na Zera Avram institutu baziran u Izrelu. Iako su svi kursevi poučavani na jevrijskom jeziku, doktor Baruh je srećan što ovu nedeljnu lekciju može da podeli sa vama na vašem jeziku. Da bi saznali više o našem radu, posetite nas na naš web sajt loveisrael.org. Da, jedna reč loveisrael.org. A sada, evo doktora Baruha sa današnjom lekcijom. Znamo da postoji poseban odnos između Mesije i dece Izrela. Jednom je Mesija poučavao da je e, poslat samo izgubljenim ovcama doma Izraeljevog. Postoji još jedna važna konekcija koju ćemo danas naučiti, a to je veza između hrama i dece Izraela. Prema nekim velikim rabinima, možete da razumete duhovno stanje Izraela, tako što ćete gledati šta se događa u hramu. Naravno, kada je hram još uvek stajao, Pogledajte Bibliju, sa mnom Evanđelje po Marku jeva, 11. poglavlje. Evanđelje po Marku 11. poglavlje. Sad, prošle nedelje videli smo da je Mesija ušao u Jerusalim i otišao na jedno mesto gde je to bilo, hram. On je pregledao, a onda je otišao iz hrama nazad na Maslinsku goru, na određeno mesto poznato pod imenom Betanija ili kuća e, e, stradalih. A ono što ćemo raditi u ovom proučavanju jeste vidjet ćemo šta se dogodilo sledećeg dana. Kao što rekao, pogledajte sa mnom, je po Marku 11. poglavlje, započinjemo sa 12. stihom ovde čitam. Sledećeg dana je izašao iz Betanije. Ne samo on, već i sva njegova grupa, znači oni učenici, izašli su iz Betanije i kaže da je bio gladan. Sad, na no, ovo možemo gledati na dva načina. Jedno je ono što rabini nazivaju jednostavno značenje, bio je gladan i hteo je da jede, ali postoji takođe i duhovno tumačenje. Bio je gladan za pravednost. I zato je otišao na mesto koje je trebalo da pokaže pravednost. A gde je to bilo? Pa nastavimo da čitamo. 13. stih. I videći smokvu. Sad ovo je važno prema uh, e, mudrim ljudima postoji simboličan odnos između smokve i rabinske literature i uh, e, u Novom Zavetu takođe jedan kurs za Izrael. Dakle, moramo da vidimo da ovo ovaj je odloma koji će danas biti proučavan i ima neke duhovne veze sa tim. U, I osjećaj simboličkog, alegoričnog koje moramo ogledati iz bukvalne perspektive, a zatim takođe razumeti alegorijsko tumačenje toga. Još jednom, 13. stih. I gle, video je smokvu iz daleka i kaže da je ova smokva imala lišće. Šta nam to govori? Pa govori nam da je smokva živa. Sad, eh, shvatimo ovaj odnos. Odnos, znači drvo smokve simbolizuje Izrael, a Izrael je Božija izabrana posuda za koju svrhu da do izazove promenu u ovom svetu, da donese transformaciju, da bude svetlost narodima. Da ovaj se svet mogao preobraziti u Božije carstvo i pravednosti. Tako je Izrael iz daleka on vidi uh, ka, uh, ka vidi se kao živ drugim rečima dolazi do smokve gladan i očekuje da na njoj vidi smokve zašto jer uh, ovo drvo ima lišće ali ono što se dešava čitamo dalje uh, očekujući da će nešto naći ali kako je došlo do, do njega nije našao ništa samo lišće zašto Pogledajmo poslednji deo 13. stiha, o njemu kaže, jer nije bila sezona za smog. Sad setimo se poslednje izjave. Nije bila sezona, to jest nije bilo vreme smoka. Kaže ko? Mnogo puta vidimo, Mesija je zainteresovan za carstvo Božije. On kaže, tražite prvo Božije carstvo i njegovu pravednost. Ta veza između carstva i koncepta pravednosti. Tako dolazi do ove smokve koja se odnosi na Izrael i očekuje da nađe plod. Pa sad čekamo malo. Kaže nam da nije sad vreme za plodove, ali sa čije perspektive, iz čije perspektive. Danas znamo da postoje sezone žetve i Mesija na stvari gleda iz perspektive carstva. A jedna od najboljih načina da se carstvo razume u celoj njegovoj punini jeste uh, gledanjem u knjizi otkrivenja do poslednje poglavlja te knjige gde govori o Novom Jerusalimu. I tu zanimljivo je, vidimo tu vezu, vidimo da Jovan, autor knjige Otkrivenje, opisuje Novi Jerusalim i to konačno carstvo i opisuje to pomoću slika koje su vrlo slične rajskom vrtu, to je stedenskom vrtu. Zašto? Pa u Edenskom vrtu znamo nešto baš kao i u Novom Jerusalimu. U knjizi otkrivenja čitamo da ta reka mora postojati, to je biće reka i na sa, sve, sa obe strane imaće drveće e, života i ono će roditi svoje plodove koliko često, kaže svakog meseca. Što znači da u carstvu uvek postoji sezona plodova sad kada Mesija gleda na uh, vaš život, on neće gledati vaš život zasnovan na posledicama greha, što znači da vas neće osuđivati i umanjiti njegove standarde, reći pa ova osoba je zamrljena grehom. Ona je proizvod izvornog greha, stoga je neću držati E, tu osobu na visokom standardu To nije ono što pismo kaže Mesija je došao da nas preobrazi I da e, izda svoju blagodat Da bismo se mogli preobraziti Da bismo mogli živeti pravedno Tako da na isti način Ovde postoji e, e, Jedna predstava Dolazi do ove smokve Očekujući plod Svet kaže nije sezona za plodove Sa Bogom je uvek sezona za plodove Nije periodično prosperitetno i plodno, moramo stalno biti takvi, ne samo periodično, znači. Šta se dešava 14. stih pogledaj. A on odgovori i reče smokvi. Kaže nikada za večnost. Ne znam kako vaša biblija prevodi, ali je vrlo vrlo naglašeno nikada za večnost i zapazite šta kaže. Od tebe Niko neće jesti plod Za celu večnost Sad, oni koji jedu To je vrlo važno Jer znamo da postoje mnogo različitih aspekata Grčkog jezika Posebno grčkih glagola Imamo vreme Imamo a, a, takođe i Kako je raspoloženje Sad, raspoloženje ovde Takvo i važno je Zato što imamo subjektivno raspoloženje Verovat noću a to je raspoloženje o mogućnosti zapravo. Tu nam daje e, mogućnost, a pošto je negativno, znači da nikada neće biti moguć. Ne u ovom životu, ne u sadašnjem stanju. Pa kaže, niko nikada neće jesti od tebe. A to je kao e, što ćemo i videti neka vrsta, neka vrsta prokledstva. Zašto? Postoji prokledstvo za greh. Kada ne proizvodimo plodove, mi proizvodimo greh. 15. stih. Kaže nam na kraju da su uh, učenici čuli ovo što je Isus rekao i uh, u 15. stihu oni su ušli u Jerusalim i ušli gde? Uh, u hram. Zašto je to važno? Pa razgovarali smo o tome da prema rabinima može da se utvrdi duhovno stanje. Uh, kada je hram stajao, još uvek po tome što se u hramu dešavale mnoge uh, Stvari duhovno stanje Izraelskog naroda se vidi šta se događa tamo. A ono što ćemo videti je veza što se tiče smokve koja se odnosi na Izrael da nema plodova, ulazi u hram da vidi šta se dešava i pogledajmo ponovo 15. stih i ulazići u hram. počinje izgoniti one koji su prodavali i kupovali u hramu. Šta je naglašeno? Šta se ovde potencira? Hram. Znači, proterao je one koji su prodavali i kupovali u hramu. A i menjače, to je stolove menjača koji su prodavali, i golubove, on je sve prevrnuo. A ovde je važan glagol prevrtanje. Znači, zašto? Zato što je povezano sa transformacijom. Želo je da prevrne stvari u hramu. Želo je promenu. Želo je promenu onoga što se dešavalo u hramu. Zašto? Pa ishod bi bio da će doći do promjene u duhovnom stanju Izraela. Stih 16. I nikome nije dozvolio da pređe posudu u hram. Ta reč posuda znači poput alat, što znači da se na ovom svetom mestu ne odvijaju sekularna dela, niti neka zemaljska dela. Ako se sećate šta je rečeno u Jevrijskoj Bibliji u Starom Zavetu, su svi poslovi za izgradnju hrama obavljeni negde drugde. Sve su spojili i jednostavno sastavili bez eksera, bez valjka, bez ičega. Samo su složili. Čudo. Ali nam izrečito govori, ne možete uneti alat u područje hrama. Jer područje hrama nije mesto na kome čovek radi, već je to mesto na kome Božije delo se nastavlja, gde on ljudima pokazuje svoju slavu. Mnogi ljudi, kako vidimo, ne, ne bi dozvolio ljudima da to čine. Pa to mora da znači da su to i činili. Otkriva nešto. Otkriva nam da tako često gledamo zapovesti u Bibliji i kažemo, pa tada je to bilo dobro, ali danas stvari stoje drugačije. Ne. Bog u Bibliji kaže, on se ne menja. Mesija kaže u pismu da je isti juče danas i zauvek. Bog se ne menja. Ali želi da se njegov narod menja i postaje slični njemu. Tako vidimo ovu zapovest, 16. stih. I nije dozvolio, naredio da ne prođu sa alatom u hramu i poučavao je. I rekao im, Zar ne znate šta je napisano? I govori o hramu. Citira i još jednom ono što iznova i iznova vidimo kod Mesije, je da je sve što on čini, sve što kaže, zasnovano na biblijskim stihovima e, i zapravo on to čini sada i navodi biblijski razlog zašto. Pogledajte šta piše u 17. stihu koji citira iz Isaje 56.7. Moja kuća je kuća molitve. Tako će se zvati. Sad je važna ta konstrukcija tog glagola. Znači da će se tako zvati sa razlogom. Nešto zbog čega se to naziva molitvenom kućom, a šta je to? Očigledno molitva. To je dom molitve ili kuća molitve. Primetite šta piše, nastavlja dalje. Kuća molitve za sve narod. Sad ovo je nešto drugačije jer su ljudi u to vreme osjećali da je hram za Izrael ne shvatajući to biblijski govoreći, vraćajući se u knjigu postanja 28.3 gde se kaže da će Izrael biti uh, skupština uh, naroda skup naroda, Izrael, jevreski narod vodi, jevreski narod dovodi i nacije, ali to je kuća molitve za sve nacije a onda kaže a vi ste od nje ili od njega do molitve napravili uh, lopovsku jamu. Sad, zašto uzima taj stih? Pa vrlo oprezno. Uzima taj stih zbog onoga što se tamo događa. Ta kupovina, prodaja i to se radilo na neki način. Prvo, tamo ne bi trebalo da se to radi. Drugo, to se radilo na način koji je uzimalo stvari ljudima. Pljačkali su ljude. A Mesija je to učio ne samo reči, usetite se šta smo videli u 17. stihu. I učio je i rekao i naglasio, koristeći ovaj stih, ova dva stiha zapravo, da naglasi ono što je poučavao narod o korupciji u Božijom domu. Zašto nisu prodavali plodove? Za, zašto nije bilo pravednosti? Pređemo na 18. stih. Ljudi su to čuli, ali neko drugi je to čuo. 18. stih. I prvosveštenici i književnici koji su to čuli, a kad su ovo čuli, pogledajte njihov odgovor. Sad nisu pali pod osudu i nisu rekli, pa sačekaj malo. On zasnio ove stvari na Božjoj reči. Nisu ni na trenutak razmišljali o tome da li je ono što je rekao tačno. Mislim, poslovanje u hramu je zabranjeno. Donošenje alata u područje hrama zabranjeno prema Mojsijevom zakonu ulaz, to jest ukazuje na stvari koje su bile očigledne u skladu sa istinom Svetog pisma. A kada su to čuli, nisu pali pod osudu, to jest nisu bili imali razmišljenje o tim stvarima, nego šta su mislili o njemu? Vočstvo, glavnost, glavni starešini i, književnici. Sad setimo se da su pisari, to jest, književnici, bili oni koji su poznavali najbolje Bibliju. I šta su želeli da urade? Kaže, i tražili su kako uh, njega, i u grčkom to, to je zamjenica koja se pojavljuje ispred glagola, da se naglasi, tražili su kako ga mogu uništiti. Ne samo, uh, ne samo da ga ubiju. Ovde se koristi jača reč, da ga unište. A neki... Uh, ovaj, ljudi koji to proučavaju, razlog tome kažu nije samo da su želeli da ga ubiju, nego da unište sve što je on činio, o čemu je govorio. Jer su ljudi čuli i začudili se. Tako piše. Pročitajmo po 18. stih. I oni su tražili kako da ga unište. Ali zbog straha od njega, znali su šta su znali, njegov autoritet. Na njegovim rečima bilo je pomazanje i oni su to videli, i plašili se, ali ljudi su to videli i bili su zapanjeni. Kaže se, na kraju 18. stiha čitamo, i mnoštvo ljudi začudi se njegovom poučavanju ili učenju. Kako je mogao da uzme sve to pismo i pronađe e, različite stihove i primeni u datoj situaciji? A sledeći je odeljak, 19. stih. Ovde čitamo, a kada je postalo kasno, on je nešto učinio. Kaže da su otišli van grada. Prethodno smo saznali da nikada nije boravio u Jerusalimu. je se vratio onom onom što bismo nazvali e, dnevnim e, predgrađem Jerusalima i vrlo siromašnim predgrađem poznatim kao mesto e, pogođeno. Tako je otišao tamo, ali se sutra dan e, vratio u hram, ali još uvek znači na to mesto, područje, gde je našao zapravo ono e, smokvino drvo. Još uvek su bili na Maslinskoj gori, kaže, bilo je ranu ujutru. I videli su smoku koja je bila uvenula od korena. Postoje dve stvari koje su veoma važne u vezi sa ovom izjavom. Da je ona uvenula, osušila se iz svoga korena pre svega kada drvo počne da umire, gde obično vidite prve efekte? Na lišću. Sećamo se, svi smo vidjeli da je drve, drvo imalo lišće i da je bilo živo. Sada lišće počinje da vene. A ponekad drvo s polja može izgledati mrtvo, ali ako počnete da uklanjate deo kore, ogrebete, šta se dešava, tamo vidite zelenu. Prema onima koji o drveću znaju mnogo više od mene, poslednji deo koji bi umro bio bi koren. I ovde piše da je drvo presušilo od korena. Znači da nije funkcionisao normalno. To se nije događalo prema zakonima prirode, nešto drugo, a ne prirod. Nešto drugo je uticalo na ovo drvo da ono umre. Razumem, Ovo drvo nije bilo kao bilo koje drvo, to je smokvino drvo. Drvo smokvo, smokva odnosi se na Izrael. E, ovde sada kaže da Izrael mora da umre ako će postati ona prava božja posuda koja se koristi u bogobojne svrhe. Sada smrt hasidim, hasidimi uče da je smrt iz kog razloga? Zbog razloga vaskrsenja. Smrt dolazi pa onda vaskrsenje kada Rav Šul, to je apostol Pavle, govori o vaskrsenju, onda je primer tog semena. I kaže da seme ne može nešto da proizvede do prvo ne bude šta, ne umre. Dakle, u tom poglavlju koje on podučava o vaskrsenju i na kraju ove transformacije koja će se dogoditi sa narodom Božijim, sve zavisi od, od prve smrti. Dakle, on neće baciti Izrael na stranu. Kaže da Izrael u svom trenutnom stanju mora umreti. Zašto? Za ovu transformaciju, za novi život. A sa čim je povezan ovaj novi život? To je život u carstvu. I vidjet ćemo kako sve to pismo kreće pravo tamo. Pogledajmo ponovo, Petar, on se izdvaja i vidi da je ovo drvo mrtvo i to bi trebalo da privuče vašu pažnju. Mislim, Jednog dana je živo, ima lišće i sutra dan je, šta, mrtvo. Ali jedini način da znate da je e, umro od korena je, ako šta, ako iskopate. I to je bio Petar koji je bio radoznao. Hteo je da zna šta je dovelo do smrti. I video je i znao šta je to. Zašto to kažem? Pa nastavimo da čitamo odlomak od 21. stiha i Petar se seti i rečemo kaže Ješui uh, ra, Ravuni ili evo smokve koje si prokleo, ona se je presušila. Ispravno je povezao između prokledstva mesijinog uh, izjave ili proklamacije i ishoda umiranja te smokve. 22. stih Ješuomu odgovori reče, Obratite pažnju, vrlo, vrlo veliku pažnju na stih 22, jer nisam video ni jedan prevod koji je bukvalno prevodio. Većina će reći imajte vere u Boga, ali to nije ono što piše, jer se reč i ne uh, pojavljuje u tekstovi. Mesija ne kaže verujte, ima, imajte vere u Boga, Sad bismo trebali to da imamo, ali to nije ono što on piše ovde. Ono što doslovno kaže je Imajte veru božiju. To je u grčkom genitivu. Imajte vere božije. Šta je vera? Pa puno puta će ljudi reći, pa vera je ono u šta veruješ, ne to nije. Možete verovati u mnogo različite stvari koje nemaju nikakve veze sa verom u Boga. Vera, ta reč i njeno hebrejsko poreklo suštinski su povezani. Isti korenski glagol koji izvodi veru, takođe dobijamo i reč istina. Dakle, drugi način na koji to možemo prevesti je jedinstveno imajte istinu Božiju. To je ono što želi da donese Izraelu. To je ono što želi da unese u vaš život i u moj život njegova istina. Sad će ta istina imati ishod, a ta ishod je carstvo. Između istine i carstva postoji so, svojstveni odnos. Zašto u ovo unosim carstvo? Pa verujem da postoje neki nagoveštaj u kojima ćemo već razgovarati, ali postoji jasan referenca na kraljevstvo u poslednjem e, prvom kojim ćemo danas pogledati, to jest pogledajmo 23. stih. Mesija još uvek govori i kaže, zaista imajte veru Božiju i kaže reč Amin. Sad, zašto to kaže? Pa ta reč amin, šta to znači? Pa neki ljudi kažu, verujte iz hebrejskog je što znači verovati, ali još jednom iz te iste reči dobijemo hebrejsku reč istina. Zbog toga se ponekad prevodi, zaista vam kažem, jer je ukorenjeno u istinu. 23. stih, kažem ti, amen, kažem ti, kažem, to jest kažem vam, Da možete reći ovoj planini. Sad shvatam da postoji još jedan zapis koji koristi isti izraz na drugi način, ali mi, smo, mi samo imamo uh, posla sad sa ovim pasom danas. Želimo da budemo verni kontekst, kako bismo izveli pravu interpretaciju. Pa gde su sada oni? Na Maslinskoj gori. U ovom odlomku ne kaže, možete reći bilo koje planini. Ne, šta kaže? Možete reći ovoj planini. Kojoj planini? Maslinskoj gori. Zašto je to važno? Pa šta kaže o ovoj planini? Pogledajmo ponovo. Da možete reći o ovoj planini, iščupaj se, podigni se i baci se u more. Sad da vas pitam, da li će se to dogoditi? Da, jeste. Znamo da će planina Maslinska biti iščupana. Otkud mi to znamo? Pa piše nam u knjizi Zaharinoj, 14. poglavlje. Još jedno, ako želite da razumete učenja, Mesijenu poruku, propustit ćete ako niste dobro učeni proroštvima. Uh, u 14. poglavlju Zaharija kaže da će Mesija doći na koje mesto? Na Maslinskoj gori. A Maslinska gora će biti podeljena na dva dela. Iskorenjena i šta će se dogoditi? Kaže da će tamo biti more. Koje more? pa sredozemno more na zapadu i mrtvo more na istoku. Vi će spojeni i voda ide oko Maslinske gore. Kada? Pa ako pogledamo Zahariju 14, celo to poglavlje govori o uspostavljanju i transformaciji ovog sveta u carstvo Božje. Ono što on ovde govori je da ako imate istinu o Bogu, ako imate veru u Boga, želećete šta? Carstvo. A na nama je, Mesija ne kaže, imam određeno vreme kada će doći carstvo. Označio sam ga na satu. Ne. Ono što znamo od ranije iz Matijevog evanđelja 23. poglavlja gde kaže neću doći i vidite, nije da čekamo Mesiju. Mesija nas čeka da bismo ispoljavati veru i hodali u istini. A kada kažemo, blažen je one koji dolazi u ime gospodnje, to je Izrael, to će reći, Mesija će doći. Ova planina, to je Maslinska gora, biće iščupana. Bacit će se, drugim rečima, u more. I šta će se dogoditi? Carstvo će biti uspostavljeno. Da li zaista veruješ u to? Kaže, pogledajmo 23. stih, zaista vam kažem, da ako kažete ovoj gori iščupaj se i baci se u more i ne pokolebate se u svom srcu što znači imati svoje srce utvrđeno sada mnogi eh, koji proučavaju ističu da pre eh, ovoga govori da moramo da ispoljimo veru koja donosi transformaciju pre svega moramo da imamo duhovno duhovnu operaciju srca odnosno treba da prihvatimo istinu evanđelje a evanđelje nam daje osnovu za verovanje u svrhe i planove živoga Boga. Pa ovde kaže, ako se ne ogdreknete u srcu, već radije, ako zapravo ne pokolebate u srcu, već radije verujete da će biti ono što on kaže, bit će vam. E, to sad nije karta za blanš, da samo dobijemo bilo šta želimo. Mnogi ljudi gledaju na veru i oni to tako nazivaju, tvrde da je to teologija. Oni misle da vera, ako samo dovoljno se uvere da je to poput kreditne kartice i mogu jednostavno iskoristiti da dobiju šta god žele. To nije kontekst. Kad kaže šta god govorite biće, šta god govori biće mu, kontekst je carstvo Božje. I iznova, iznova ono što želim da naglasim je koliko je carstvo blizu. Sa stanovišta Boga sve je spremno. Čak uh, čeka svoje ljude na šta? Da bi se počelo proizvoditi plodova. Ne da budu poput onog smokvinog drveta, već da se preobraze u posudu koja daje plod. Ne samo ponekad, već stalno. To je Božja želja. Pa, Moramo da završimo sada do sledeće nedelje kada završavamo ovo 11. poglavlje Markove, Markovog evanđelja. Bog vas bogato blagoslovio. Nadamo se da ćete imati koristi od današnje poruke i podeliti je sa nekim drugim. Molimo vas da nam se pridružite svake nedelje u ovo vreme na ovoj stanici za radio izdanje lavizrael.org. Opet da saznate više o nama, posetite nas na našoj web stranici lavizrael.org. Tamo ćete naći članke i nekoliko drugih predavanja našeg učitelja, doktora Baruha. Ova učenja su u video obliku, možete ih preuzeti ili gledati u streamingu. Do sledeće nedelje, neka Gospod blagoslovi vas u našem mesiju šuji dok hodate sa njim. Šalom iz Izrela.